NLP je jedna skraćenica i rekli ste da znači neurolingvističko programiranje. U sebi sadrži više nauka. Ja ću pomenuti u ovom trenutku psihologiju, lingvistiku i kibernetiku. Međutim, kada to pomenem, na prvi pogled to izgleda, zvuči i deluje veoma nepoznato i veoma preširoko. Pa ću ja zbog toga iskoristiti definiciju Slavice Squire, koja je prva donela NLP u Srbiju, još 2007. kada je osnovala NLP institut u Beogradu. Ona podrazumeva pod NLP istu skraćenicu koristi NLP, ali je znači nauka ličnog prosperiteta. Odnosno, nauka postizanja i postavljanja, prevashodno postavljanja ciljeva i postizanja ciljeva, uspešno postizanje određenih željenih ciljeva u životu. Zapravo, mi kroz NLP učimo naprednije i uspešnije komunikacijske veštine sa kojima možemo postići bolji uspeh u životu, kako na poslovnom planu, tako i na svim ostalim životnim planovima u životu. Kako ćete realizovati ono što ste zamislili za Pirot? Zamislio sam tako što ću prvo infoveče održati. Ono će se održati 15. novembra u sredu u prostorijama čitaonice Narodne biblioteke u Pirotu. I ja se radujem svačijem dolasku ko hoće da razmenimo pozitivnu energiju i da se lingvistički programiraju za uspeh, sreću i zdravlje, kako na poslovnom, tako i na ljubavnom planu. Radujem se svačijem dolasku, kažem, srdačno vas očekujem da jednostavno zajednički pomerimo granice svojih mogućnosti. E sada, pomenuli ste programiranje. Ja bih vas pitala, pretpostavljam, to interesuje mnoge, može li se sve u životu isprogramirati? To je jedno kompleksno pitanje, međutim ja ću kratko odgovoriti i reći da svakako da se može uspešnost naučiti i programirati. I ako bismo želeli neki uspeh da učinimo u životu i ako za taj neki uspeh pronađemo adekvatan model, mi ćemo svakako po tom modelu učiniti uspeh. I to se u NLP-u zove modelovanje. Naprimer, kada bismo uzeli za model Novaka Đokovića ili Ivanu Španović ili Miroljuba Čavića, mi bismo svakako po tom modelu postigli uspeh. I kada bismo radili sve što su oni radili, svakako bismo ponovili njihov uspeh. I u modelovanju mi u NLP-u do tog modelovanja dolazimo tako što postavljamo specijalna pitanja i otkrivamo model na koji se na način došlo do uspeha. I na kraju, pomenuli smo neurolingvističko programiranje, sve možemo isplanirati, naravno ako se na pravi način fokusiramo, ako to istinski želimo. Ovaj lingvistički deo ovog NLP praktikuma koji imate, da li možda podrazumeva afirmacije ili nešto tog tipa što smo već imali priliku da onako u prolazu na internetu po mnogim časopisima pročitamo sa psihološkog delovanja na naš uspeh? Pa za psihološkog delovanja na naš uspeh svakako da taj lingvistički deo veoma znači i vrlo je važno šta govorimo i šta pričamo i koje reči upotrebljavamo. Ako govorimo da nam je sve u životu dobro, ono će nam biti dobro. Ako govorimo da volimo ljude, i ljudi će voleti nas. Ako govorimo da ćemo uspeti u nečemu, u bilo čemu, pa da li u svim oblastima života, počev od zdravlja, sporta, vaspitanja, obrazovanja i svim oblastima života, šta govorimo, to nam se i vraća. Zapravo, te čarobne reči su nam mnogo važne, a ne znam koliko je poznato ljudima reč na aramejska reč abrahadabra. Abrahadabra na aramejskom znači dogovorim stvaram. Što znači, ako govorimo sve što je pozitivno, desit će nam se u životu pozitivne stvari.